Marko Dolaš nas negde čeka, mislim da mu je jako hladno. Marko, kako je napolju? Pa, Marko se kliza na ledu, nije čudo što mu je hladno. Dobro jutro, Koršita. Dobro jutro, Milomire. Evo, nalazimo se ovde u sportskom centru Olimp. Sa nama je upravnik sportskog centra Boško Popović. I evo, možete da vidite šta se prilike događa. A gospodin Boško će nam detaljno reći kakvi su to besplatni programi na Olimpu. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljam sve gledalce Happy televizije. Sportski centar Olimp u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za sport i Gradskom opštinom Zvezdara organizuje mnogobrojne sportsko-rekreativne aktivnosti za vreme raspusta zimskog školskog. Od 1. februara kreću besplatni ulazi za đake na klizalište svakodnevno. Imamo dečije kampove, tri različita kampa koje organizujemo, celodnevni boravak dece u sportskom centru Olimp. I imamo, takođe ćemo organizovati škole klizanja za decu, obuku znači za klizanje i školu hokeja. Za sve te programe roditelji mogu da prijave svoju decu od 15. januara na recepciji sportskog centra Olimp i da od 1. februara krenu sa tim. Želim da napomenem da svi programi će trajati do kraja februara. Još jednu jako bitnu stvar, mi ne primamo decu samo sa Zvezdare, nego primamo iz celog grada Beograda, a takođe iz unutrašnjosti, iz drugih delova gradova Srbije, ko dođe ovdje kod baka, deka, može da se prijavi i da pohađa programe na Olimpu, besplatno. Kad su u pitanju gradovi iz unutrašnjosti, kako ide procedura, da li treba ranije da se jave ili mogu jednostavno da, što bi se narodskim rečnikom reklo, banu? Potrebno da se prijave. Mogu, ako imaju rodbinu ovde u Beogradu, da neko od članova rodbine, porodice, prijatelja dođe da prijavi dete, popuni prijavni listić i time prijavilo dete za besplatne programe. Znači, isključivo ako imaju nekoga u Beogradu. Tako je. Dobro, gospodine Boško, i vi ste nekada bili, trenirali ste skijanje koliko dana? Trenirao sam mnoge sportove, pre svega prvenstveno košarku, pa pored toga i skijanje i dosta sportova, da. Šta vam najviše nedostaje od svega? Najviše mi nedostaje košarka. Košarka? Da. Dobro, dobro. Hvala lepo. Eto, čuli ste, dragi gledalci, evo imamo ovde i mlade zvezdaše. Dakle, ko hoće da se prijavi, da dođe na, da šta radi šta god hoće, ovde na Olimpu kad su u pitanju sportovi, neka se javi. Ajmo jednu piruetu, nešto virtuozno da vidimo, samo nemoj da se polomite ovde za gledalce TV Happy. Ajmo. Evo, bila je jedna. Opa, polako, op, to bi bilo to za ovo uključenje. Koršita, Milomire, dođite na Olimp studio. Uživaš, kolega Marko, neka tako i treba. Sad Marko na klizaljke pa da veš.